71-77 bila ovo prilika da, da uvedeš i ove mlađe igrače, tako da lagana pobjeda, ali u jednom periodu nije izgledalo tako. Tako, znači, u početku smo imali dosta problema, znači, sa ovom utakmicom gde iskusna ekipa iz Boljevca je nametnula svoj ritam igre, tako da se nismo snašli u početku, pa je bio egal, da kažem, egal rezultat. Međutim, u drugoj četvrtini smo dodali gas pre svega u odbrani, kao što smo se dogovorili, i prelomili utakmicu već tada. Znači, treća četvrtina, rutinski smo povećali rezultat i onda je bila ideja i slučionice sa stručnim štabom da odmorimo Dušana Filipovića, Lazara Rašića, da nemaju toliko minutažu, oni su na 20 i na 17 minuta, i da pustimo klince koji vredno treniraju sa nama da probaju da odigraju neki minut. Ono što je važno, ja sam razgovarao sa Rašićem, on se potpuno vratio i igrački i zdravstveno, tako kažem, nema straha u njemu, igra slobodno, što je jako bitno. Oporavio se i Ristić i Đonlić, više ne znam ko je bio povređen, tako da sad imaš, da tako kažem, kompletnu ekipu. Tako, znači, ovo je kompletna ekipa i zašto smo u kompletnom sastavu od Lazareca, da kažem, znači, još pre nove godine smo bili zadnji put, u Užicu smo zadnji put bili tačni. Sreći ova pauza malo. Tako, i ova pauza, iskoristili smo, kao što sam rekao, i fizički da se doteramo malo i taktički, da kažem, da se oporavimo sve od povreda, tako da smo sve to uspeli i na kraju sada razigrali još neki igrač u tim utakmicama, tako da imamo sad produženu rotaciju, da kažem. Dobro, čestite. Hvala.